sa brutalna svađa u pušioni nećeš sesti i praviti mi gužvu uz prvu jutarnju kafu sale glumac, ušao je u sukob sa Sanjom Grujić, jer ga nije pustila u pušionicu, koju je ona čistila. Ti si bezobrazna, jel te ja diram? Urlao je glumac. Da, rekla je ona. Samo dođi da tražiš nešto od mene, pretio je Sale. Dobro, rekla ti je da čisti. Ne treba da radiš, jer si stariji čovek. Živiš ovde sa ljudima, pričao je Miki. Nećeš sesti i praviti mi gužvu uz prvu jutarnju kafu, dodala je Grujićeva. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.